Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Kao što sam i na početku najavio, moje drage gošće Maja Gabrić-Stipić i Klaudija Serdar su u gostima iz Kluba roditelja, pa da vidimo u čemu se radi. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kako dobar ste? Dan. Hvala, dobro. Klaudiju već znamo, Klaudija je nedavno i bila kod nas, ti si inače puno tema, zaista, i puno i dešavanja, ali ja ću prvo da počnem sa Majom. Klub roditelja. Jeste, Klub roditelja zapravo funkcioniše u okviru Kancelarije za mlade Naravno. Grada Subotice i praktično je ovo već druga godina kako funkcioniše. Imali smo dva uspešna ciklusa škole za roditelje koje su prerasle u Klub roditelja i tu imamo aktivne članove naše drage mame i tate koji su eto voljni i dalje da nastave razne vidove saradnje, a od marta meseca pokrećemo i novu grupu sa novim temama, tako da ćemo biti voljni da nam se naši sugrađani pridruže. Jako interesantno, pre otprilike dve decenije, ali tako da kažemo, pre 20 godina, te škole za roditelje nisu ni postojale, faktički. Svi smo se, odnosno naši roditelji su sami bili roditelji, odnosno od njihovih roditelja, naših baka i deka, su i naučili kako da se bude roditelj. Kako to danas funkcioniše, evo, u 21. veku, da je to škola za roditelje, što je zaista fantastično, da. S obzirom da jako puno mladih roditelja ima. Jeste. I kako to zaista funkcioniše? Jeste. Pa nama je tu zapravo cilj, znači, da damo podršku u tom novom životnom dobu, što je roditeljstvo, i u tom najvažnijem, a i najtežem zadatku, što je roditeljstvo. Tako da, znači, ja kao psiholog i još tako naši saradnici ostali, se trudimo da damo naše iskustvo i kao roditelja i kao stručnjaka u tim nekim situacijama koje roditeljima mogu biti zahtevne. To ste odlično rekli ranije, možda i nije bilo potrebe za time ili ljudi to nisu prepoznali, ali ja bih rekla da je i ranije svet izgledao drugačije. Naravno. Znači, da su te veze unutar porodice bile nekako mnogo jače, da je bilo mnogo manje izazova i u spoljnoj sredini i izazova i za mlade, a isto tako i za roditelje, tako da se sada celokupno svet jako usložnio, pa otuda i ta potreba da roditelji saznaju nešto novo, da vide kako svoju decu da zaštite, možda u nekim situacijama, a i kako da im pruže nešto što žele. Klaudija, koliko je zaista biti roditelj najteži posao od svih mogućih poslova koje eto, radimo i koje imamo? Jeste, sa punim radnim i prekovremenim, jel da, prekovremenim. Pa to je nešto za što nas niko ne priprema, jel da? Niko nas ne priprema kako da budemo roditelji, kao i za neke mnoge druge teme, ali onda kada dođe ta situacija, onda otkrivamo sebe i rastemo zajedno sa tim bićem, jel da? Da. Tako da, smatram, ja sam se i priključila, jel tako, isto ovim radionicama i celom klubu roditelja, upravo zbog toga da bih naučila nešto više od nekoga ko možda više zna koji je autoritet, jel tako, a sa kim možemo da komuniciramo i da podelimo iskustva, mi uglavnom smo bile mame, jel da, sad u toj našoj grupici, da podelimo iskustva između sebe, su deca manje više istog uzrasta i nekako tako zajedno da podržimo jedni druge i naravno Maja da nas podrži, da nam da neke odgovore i tako da smo, puno smo naučili, a najviše iskustveno, jel da, razmena iskustava je ta koja nas je u stvari ohrabrila, jel da, u tome da mislimo da smo ipak dobre u tome što radimo, da. Dame moje, svi znamo da za roditeljstvo je potrebno dvoje, znači i muž i žena ili muškarac ili devojka. Da li u klubu roditelja dolaze i muškarci ili su uglavnom samo žene? Pa evo, ja bih rekla da smo u prvom ciklusu škole za roditelje imali dva oca, dva tate, a u drugom ciklusu nismo imali. I ja bih zaista od sveg srca pozvala i tate da nam se pridruže. Nažalost, imali smo čak i neke negativne komentare da smo mi sad neki krug žena koje se sastaju, međutim, zaista je poziv za roditelje. Ali nekako jeste to prijemčivije da se majke prve odazovu zato što one najviše nekako tu svoju odgovornost shvataju i najveći deo vremena obično dete provede sa njima, pa su zato izazovi i najveći, ali zaista i tada kada smo imali tate, oni imaju nekada čak i sasvim drugačiju perspektivu na roditeljstvo i to je isto jako, jako bitno da se čuje i nama jako dragoceno. Da li zbog ovoga, evo, zbog ove situacije što manjak muškaraca, roditelja, tate, imate u klubu, može da se kaže da su žene superiornije od muškaraca što se roditeljstva tiče? Ne u životu, što se roditeljstva tiče. Da, pa znate kako, ono što je bilo lepo jeste da su mame uvek pričale, evo može i Klaudija da potvrdi, da su onda kada one dođu kući i pripričaju svojim partnerima šta smo radili, onda to dobije nekako neki novi oblik i oni onda među sobom kao bračni par ili uopšte jeli, par roditelja gledaju kako ta neka možda nova znanja da upotrebe i tako dalje, tako da jeste, uvek je potrebno dvoje i uvek je
za dete najbolje ako roditelji mogu da se slože, to je ono što je ključno. Tako da i kada mama dolazi, a ako nema podršku svog partnera, to je onda veoma teško i za nju možda i naporno, zato što bi ona želela nešto drugačije, a ne može da se ostvari, tako da je podrška uvek bitna. Klaudija, ti si završila ovaj kurs kao što smo i rekli, ali kakva su tvoje znanja pre polaska i učlanjenja u klubu roditelja bila nego sada kada si završila? Pa zapravo zato što sam zainteresovana, jel da, kao osoba i kao majka, pogotovo za te teme, jel da, zainteresovana bila, pa sam i sama istraživala, jel tako, pa onda nekako iz te želje da znam još više, onda sam se tako i priključila. Mm-hmm. Ali opet, kao što sam malo pre rekla, nadopunjeno mi je najviše, nekako najdragocenije mi je sa tim iskustvima, jel možda teoretsko znanje, jel da, nekako ga čujemo, pa kao jeste, nije, ali možda nam ne ostane onako sastavni deo nas, onako da. Zaista da živi u nama, ali kako smo mi kao grupa funkcionisali, živeli, jel tako, zajedno, to je bilo 10 radionica, 10 susreta, jel tako, gde mi zaista puno pričamo, razmenjujemo sa Majom, jer to nije samo predavački, jel da, bio odnos. I onda u toj interakciji to mi je onako nekako najdragocenije da me to obogatilo. I ne samo to, nego to što smo mi nastavili da budemo u kontaktu i dalje i da se čak ta deca sad povezala, da sad ona zajedno rastu, da su drugari i nekako to je u stvari mi nekako baš najlepše od svega, jel da. Majo, još je nešto da te pitam u vezi kluba. Koliko zaista smatraš da su žene neiskusne što se tiče samih roditeljstva? Odnosno, ne neiskusno, nego jednostavno nisu znale neke stvari pre nego što su se uključili, priključili klubu. Da, pa mislim da je više tu stvar u tome da su imale priliku da možda nešto što su intuitivno radile, da dobiju za to potvrdu, da je to nešto što, ajde da kažem, i teorija podržava, a i druge mame da prolaze kroz slične stvari, tako da više neka potvrda, ali recimo i u nekim baš u konkretnim situacijama koje mogu biti jako zahtevne što se tiče deteta, nekog njegovog trenutnog stanja, tu su mogle da dobiju i konkretne praktične odgovore. Imam jedno pitanje koje nema veze sa klubom. Znam jednu osobu, on je samohrani otac, vrlo mlad, i sada treba da odgoji dete od 7 godina. Kako on treba da se postavi, ovako sada na blef, kako on treba da se postavi prema detetu koji ima 7 godina i koji treba sada da krene u školu? Da li treba da se postavi kao otac, kao majka ili kao prijatelj? Da. Pa u tom pitanju da li roditelji treba deci da budu prijatelji, ja bih uvek odgovorila da roditelji moraju da ostanu roditelji, a da treba da svoje decu osnaže da oni budu, da nađu svoje prijatelje. Znači to roditeljstvo mora uvek da ima tu zaštitničku ulogu, tu ulogu odraslog koji postavlja neke granice, jeste autoritet i zna šta radi, da tako kažemo, ali naravno u jednom fleksibilnom stilu, tako da to je nešto što onako podsjeća na prijateljstvo, da to ne bude nekako onako sa visine, arogantno, nego da bude u nekom toplom prijateljskom stilu i da uvek i svoje dete pita šta ono misli o tome. To je ta prijateljska komponenta kada niste vi samo najvažniji, nego uvek pitate i onu drugu stranu šta ona osjeća i šta misli o tome. Nedavno smo saznali da se u Hrvatskoj pojavio SOS telefon za decu. Koliko si pristalica i ti da se kod nas pojavi SOS telefon za decu, s obzirom da smo mi apsolutno drugačiji, mi smo neka drugačija, pardon, generacija. Ja sam znao da dobijem i batine od majke i ta neka vaspitanja koja su bila apsolutno drugačije nego danas. Ali taj SOS telefon automatski znači da roditelji ne smije da dignu ruku na svoje dete ili ako poviknu ili viknu ili šta već, zna da se zloupotrebi taj SOS telefon. Koliko si ti pristalica toga? Da, pa mogućnosti zloupotrebe uvek postoje i to je nešto što čemu se ne može baš do kraja stati na kraj, odnosno potrebna bi bila jako veliki broj ljudi koji bi u tom radili da bi stvarno mogli da isprate da li je to osnovano ili ne, to bi značilo izlazak na teren, razgovor sa tim porodicama, što je vrlo upitno da li mi imamo takve kapacitete, znači da se to sprovede, a da ne ostane samo eto tako na nivou nekog zvanja. Inače, što se tiče kazni i toga, tu zaista znači velika se prašina digla oko toga, velike su polemike oko toga. Ono što ja zastupam nije nikakav radikalan stav ni u jednom ni u drugom smeru, ali jeste to da nikada kazna, znači ni udaranje, ni neka kazna kada nešto oduzmemo, nije način da se pomogne, zato što kada pogledate, znači dete koje je kažnjeno bilo recimo u osnovnoj školi i ukorom ili ne znam u porodici batinama ili tako, da li se dete zbog toga popravilo? Obično nije. Znači nešto iza toga moramo drugačije da uradimo da bi se dete popravilo. Znači sama kazna neće dati rezultat.
I što se tiče humanitarnog dela, vaša organizacija, šta tu imaš da mi kažeš? Jeste, pa evo, može i Klaudija reći, znači da je jedna naša mamica imala jako lepu ideju koju smo se mi baš rado pridružili. Jeste, jedna od naših članica i naša prijateljica Aleksandra Radulović, to je njena ideja, inicijativa i mi smo se naravno odazvali i priključili. Dakle, Klub roditelja organizuje humanitarnu akciju prikupljanja pomoći za ugrožene porodice na teritoriji našeg grada i to u saradnji sa Centrom za socijalni rad. Mi smo pozvali Danijelu Majer ispred centra i jednostavno ona se odazvala i vrlo lako i brzo smo se dogovorili. Tu je pre svega fokus na deci, jel da, i znamo da je garderoba ona koja je najpotrebnija, jel da, njima, tako da zapravo pričamo tu o garderobi, odeći i obući za dečake i devojčice do 16. godine, kao i za bebe, oprema za bebe, pelene koje su uvek potrebne, sredstva za ličnu higijenu, kao i paketi hrane koje su, znači, sadrže namirnice koje nisu lako kvarljive, jel da, već ono što se podrazumeva. I, znači, sama prikupljanje pomoći će da bude sutra i preko sutra, to su 11. i 12. februar od 16 do 20 časova u zgradi Nove opštine, to je Trg Lazara Nešića 1, mada verovatno svi znaju, u prizemlju sala broj 6. Tako da zapravo pozivamo sve da učestvuju u tome, jer zaista znamo da to naše malo nekome može stvarno jako puno da znači u granicama sopstvenih mogućnosti koliko možemo da učestvujemo. Naravno, svi smo i osjetljivi na decu, što bi rekli. Jeste, jeste, ali svi koji smo roditelji znamo koliko deca naše brzo prerastu tu odeću i garderobu, zaista toliko brzo i to se tako nakupi jednostavno, a nekom je to potrebno, to ima jako puno dece kojima možemo da pomognemo. Oni u centru vrlo dobro znaju gde da usmere sve to što ćemo prikupiti, tako da to ide u sigurne ruke i to je provereno i eto tako da se svi priključimo sutra i prek sutra od 16 do 20 časova. Da li postoje mogućnosti što se igračaka tiče, doniranja igračaka? Pa i igračke mogu da budu isto tako uključene, kako da ne, jeste. Majo, gde mogu da se jave budući roditelji ili trenutni roditelji, sadašnji roditelji? Jeste, pozivamo sve roditelje, od marta meseca planiramo početak, izgledat će tako da ćemo se svaki drugi četvrtak nalaziti u kancelarije za mlade u nekom poslepodnevnom periodu od 18 do 19.30, tako da sada do kraja februara one koji su zainteresovani, znači majke i očevi, mogu da se jave u kancelariju za mlade na broj telefona 558-384 ili putem maila na mail adresu prijava@kzm.subotica.rs i da naznače da su voljni da se uključe i mi ćemo ih kontaktirati da se dogovorimo kada počinjemo. Majo, hvala puno, ali ja imam jedno pitanje za tebe. Šta ćemo mi što se duhovnosti tiče? Imaš nešto da najaviš jako lepo? Jeste, znači, ajde da ponovim opet, jel da i prošle put sam pričala o tome, ali dakle, sledeće nedelje od utorka, 16. februara, kreće radionica ajurvedskog kuvanja, znači ajurveda, nauka o životu, drevno znanje, ovoga puta, znači, je pažnja na samom kuvanju, pripremi namirnica, kao i teorija i praksa, sve u jednom za tih 6 dana do 21. februara, tako da, eto, svi mogu da se, na Art of Living stranici, Subotica, na Facebooku, tu nekako ljudi najviše prate, tu mogu da nam se prijave, jel tako, i eto, da, već imamo grupu, tako radionica sigurno kreće. A mi, poštovani gledaoci, ćemo svakako zabeležiti okom kamere da vidite to o čemu se radi. Ja ću opet da, zašto se kluba roditelja, da spomenem je e-mail adresu prijava@kzm.subotica.rs i na broj telefona na koji se možete javiti redovno je 558-384, to je kancelarija za mlade i naravno Dejana Baltes, kojeg ovog puta pozdravljamo mnogo, je tamo i odgovorit će na sva vaša pitanja. Dame, puno vam hvala što ste bile moje gošće i vidimo se nekom drugom priliku. Hvala tebi.